Milan Pernat, član štaba Nove demokratske stranke u Zrenjaninu, na konferenciji za medije osvrnuo se na uspeh koalicije koju je predvodio Boris Tadić na izborima 16. marta. Želim prvo i pre svega da se zahvalim građanima koji su 16. marta izašli na izbore bez obzira za koga su glasali, a posebno želim da se zahvalim svim građanima koji su podržali listu broj 11 i koaliciju koju predvodi Boris Tadić. Izrazio bi i čestitke Srpskoj naprednoj stranci na dobrom rezultatu, najboljem od kako postoje parlamentarni izbori, a izrazio bi i zadovoljstvo da je u Zrenjaninu naša lista, kao što znate, druga po broju osvojenih glasova, a po uspehu gradova u Srbiji, lista Nove demokratske stranke najuspešnija upravo u Zrenjaninu. Svakako da je rezultat u Zrenjaninu posledica toga što je Liga socijaldemokrata Vojvodine najorganizovanija opoziciona stranka, no i birači Nove demokratske stranke su sigurno dali znatan doprinos u ovom uspehu. Ovaj uspeh nama u Novoj demokratskoj stranci više znači iz razloga što smo smatrani outsiderima i što smo bili pred izbore nipodaštavani od strane naših bivših kolega. Nas u doglednom periodu čeka konstituisanje stranke, formiranje lokalne organizacije i lokalnih organa. Pošto na jesen očekujemo održavanje pokrajinskih i lokalnih izbora, pokušat ćemo da u narednom periodu i organizacijski i personalno pripremimo stranku, jer znamo da imamo mnogo veće ambicije od rezultata koje smo napravili 16. marta u nedelju. Rekao je Pernat na konferenciji za medije u Novoj demokratskoj stranci u Zrenjaninu.